da vizuelno izgleda tako kako izgleda. Dobro, posle tog festivala čekaju vas obaveze vezane za vaš duet, je li tako, Milane? Pa da, imamo, mislim, do kraja godine neku turneju po Sloveniji. Kažem, možda ćemo u zimskom periodu opet posetiti Španiju. Tako, to je uglavnom to. I radimo, naravno, i poslove sa strane, sarađujemo sa drugim muzičarima i tako. Ti si imao tako neku saradnju ovog leta? Pa imao sam leto da saradnju sa jednim turskim gitaristom. Nastupili smo na Artiniju u okviru večeri gitare. Bilo su tri koncerte gitare. To je bio jako zanimljiv koncert. Da, pa zanimljiv je bio. I čitava ta koncepcija, u stvari, tog letnjeg festivala koji se konačno desio u Nišu. Da, opet zahvaljujući ljubaznosti kompanije Philip Morris, koji je Artini u potpunosti finansirao, tako da mogu slobodno da kažem, pošto pričam kao organizator, festival je praktično ispao na brzinu, ali je vrlo, vrlo lepo organizovan, tako da očekujem da ćemo za idući umetnički festival imati dovoljno vremena da ga napravimo još bolje i kvalitetno. Nadamo se da će biti više para i više sluha za neka umetnička ostvarenja. Hvala vam puno što ste danas bili u Spajalici. Nadam se da vam nisam oduzela puno vremena i da ćete sada kad dođete kući možda i vežbati malo. Hvala vam puno. Sada ćemo pogledati ponovo deo koncerta Igora Aleksića i Milana Mitića.